Katarina Živković ovih dana se našla u žiži interesovanja zbog raskida dugogodišnje veze. Šta je zaista istina, šta laž, otkrivamo vam upravo sada. Ljubav u inat nek živi, kad nam dođu dani sivi, naš je prozor uvek osunčan. Kada su Katarina Živković i Bane Janković raskinuli, odmah su se pojavile različite verzije razloga zbog čega je došlo do ljubavnog kraha. Kao krivca za raskid mediji su označili Katarinu, a ona nam je poverila kako podnosi medijsku hajku. Iskreno, meni to samo daje snagu da i dalje ostanem nasmijana, vedra, pozitivnog duha i da prosto da se trudim da ne prihvatam sve k srcu, zato što je najbitnije da sam čista pred sobom i pred Bogom, a te priče rekla kazala uvek će biti i ostati rekla kazala. Par koji je bio zajedno skoro 4 godine nije uspeo da pronađe razloge kako bi spasao vezu, ali složili su se u tome da bi najbolje bilo da ih javnost ostavi na miru. Uvijek sam se trudila da, ako mogu, sačuvam neku svoju privatnost, tako da uopšte nisam žela nešto pretarano da se otvaram što se tiče mog privatnog života i mislim da ću ostati pri tome do danjeg. Kaća nam je poverila da se čuje sa bivšim dečkom i da o njemu ima samo lepe reči. Naravno, mi se nikada nismo svađali niti planiramo, tako da smo u normalnim odnosima. Stara izreka kaže da ono što te ne ubije, ojača te, pa je svoje trenutne emocije pevačica otpevala u novoj pesmi, koja bi uskoro trebala da ugleda svetlost dana. Snimila sam novu pesmu, tekst je radila Bilja Spasić, aranžman Goran Radinović, narodna je. Neću ništa više da otkrivam, jedva čekam premijeru koja će biti u nekoj od grandovih emisija. Čućete, ja se nadam da će se moj publici dopasti ono što sam snimila. Hajde ljubi, ljubi me, zaludi me baš kao sve. U poslednje vreme Kaću smo viđali uglavnom u društvu bar dva muškarca, repera Ša i DJ Mateja, s kojima je promovisala novu pesmu Ljubi me, dok se sada na snimanju emisije pojavila sa novim menadžerom. Sad sam došla sa svojim menadžerom, Stavrom, tako da tu je jedan. A tad smo promovisali našu novu pesmu Ljubi me, koja je stvarno super prošla. Sad sam odlučila da otpevam svoju staru pesmu Damije. Sljedeći put kada me budu pozvali, naravno, pevat ćemo opet naš duet. Zanimalo nas je da li joj na nastupima bolje prolaze brze pesme ili prave narodnjačke. Prolazi dobro jedno i drugo, s tim što se ja više pronalazim onim narodnim pesmama. Onako, emotivne su i to zaista volim da pevam i privatno da slušam, tako da sam više za tu varijantu. Publici je svejedno, jer verujemo da svakako uživa u Kaćinom glasu i stasu u bilo kojoj varijanti. Grand News očekuje vas i sutra. A ja vam do